Uvaženi predsedniče Gradske skupštine, zameniče predsednika, dame i gospodo odbornici, pre nego što podnesem ostavku na funkciju odbornika u Skupštini grada, dozvolite mi da kažem nekoliko rečenica. Prvo da čestitam predsedniku Skupštine grada, zameniku predsednika, sekretaru na izboru, odnosno postavljenju, da svima vama odbornicima čestitam na verifikaciji mandata i da vam poželim uspešan rad, bez obzira koje boje zastupate ovde i u kojim odborničkim grupama sedite. Mislim da je u interesu svih naših sugrađana da ova Skupština bude uspešna, a isto tako treba da bude uspešna i gradska uprava, gradonačelnik, zamenica gradonačelnika, članovi gradskog veća. Malo da pomognem opoziciji, pošto je bilo nedoumica. I malo razmislite da li je u skladu sa zdravom logikom ono što ponekad govorite. Kažite, rekli ste, niste dobili u skladu sa poslovnikom pre 5 dana predlog za gradonačelnika i članove gradskog veća. Po zakonu o lokalnoj samoupravi. Kandidata za gradonačelnika može da predloži isključivo predsednik gradske skupštine. Mi smo predsednika gradske skupštine izabrali pre sat vremena. Kako ste onda mogli, dame i gospodo, molim vas, da dobijete pre 5 dana predloge? A ukoliko odbornici nisu u stanju da u roku od pola sata pročitaju 5, 6, 7 biografija, ja ne znam da ste zaslužili da sedite u ovom visokom domu. Što se tiče određenih ideja pojedinih opozicionih odbornika, to su neke ideje za koje smo se mi borili prethodnih godina, kao što je očuvanje gradskog jezgra. I obnovili smo sinagogu, žutu kuću, osujetili smo usvajanje plana detaljne regulacije za zonu 2, sačuvali smo najmanje 55 objekata u centru grada i tako dalje i tako dalje. Zajedno sa našim koalicijnim partnerima, pre svega sa Srpskom naprednom strankom. A šta ste vi radili kada ste bili na vlasti? 2010. 11. Nikad takvih rušenja u kvalitativnom i kvantitativnom smislu u ovom gradu nije bilo kada ste vi bili na vlasti. Kada ste nas izbacili iz gradske uprave zato što smo u Narodnoj skupštini glasali protiv ustavnog i antivojvođanskog budžeta. Kada su pojedini narodni poslanici i stranaka iz kojih vi dolazite glasali za taj budžet. Tako da je u politici jako bitno da budete autentični i jako je bitno da imate pokriće za ono što govorite. I građani pamte i tačno znaju ko govori, a ko čini u njihovom interesu. I pošto sam rekao da ću podneti ostavku na odborničku funkciju, imao sam potrebu ovo da kažem, najdobronamernije, imate 4 godine da se dokažete i ja se nadam da će ova gradska skupština od odbornika koji dolaze iz opozicije ponekad, bar ponekad, čuti neke nove ideje. Jer danas novih ideja nije bilo iz redova opozicije. A građani su pokazali i dokazali na izborima da veruju listi Aleksandar Vučić i veruju listi Savez vojenskih Mađara. I to je to. I to je to. Zbog toga se iskreno nadam da će ova koalicija u interesu svih građana grada Subotice funkcionisati efikasno kao tim i želim puno uspeha starom novom gradonačelniku, članicama i članovima gradskog veća, zamenici gradonačelnika, da budete uspešni u očuvanju ovog grada, u razvijanju Palića, u realizaciji zamisli mesnih zajednica, da čuvate ovaj grad od ilegalnih migracija kao što smo čuvali prethodnih godina, i to govorim kao predsednik stranke parlamentarne koja je od 2015. godine u kontinuitetu govorila o tome
da treba domaće stanovništvo zaštititi od ilegalnih migracija i jako mi je značajno i jako sam srećen zbog toga što smo imali partnera u tome u organima Republike Srbije u poslednje vreme i nadam se da će tako i da ostane. I pred ovim gradom je svetla budućnost. Ovaj grad ima neviđene potencijale, potencijale kakve je imala 70. i 80. godina 19. veka. I u interesu toga svi sa različitih pozicija treba da radimo na realizaciji tih projekata, ostvarenju tih zamisli da bi Subotica bila najbolje mesto za život u Republici Srbiji i u okruženju. Gradonačelniku želim da kažem, budućem gradonačelniku, i nakon njegovog izbora ću podneti ostavku da bi mogao da glasam za izbor gradonačelnika i evo 10 sekundi završavam, i za članove gradskog veća, da mu želim da dobije sve bitke u naredne 4 godine, sve bitke, i da mu kažem, a i svima ostalima, da ću kao predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara i narodni poslanik, kao građanin ovog grada, učiniti sve za ovaj grad zajedno sa vama. Hvala.